što su nas rasterali odmah svi. Nema, daj brzo, ajde, uđi, ajde, stavljaj. Inače, ne bi krenuli nikada, pametno Tamara to radi. I ti kasniš, aha. Dobro, dobro. Ne, okay. Neso, uvuci stomak duboko, uzahni. Sad se ne vidi. I krećemo. Može. Tako je. Šta je Dačo, zagladio si u kuhinji, a? Evo ga i Dačo ovdje, možete i njega da snimite. Nije lako, evo. Šta? Tako, tako. Sad? Pogledajte li šta se tu sve zbiva. Je li okej? Okay. Sad možemo. Možemo. Možemo, dobro. Tema nam je, pored svega ovoga, treba... Vidi nju što namješta. Što si namestila to, Jovana? Nećemo da kažemo. Dobro. Dakle, tema nam je Veso. Zato smo pozvali Vesu u pomoć, jer on je muškarac koji se razume potpuno u ove stvari. Ne samo u majstorije, već i u gume. Prošlo vrijeme da se zamene gume letnje, zimske, tako? Tako je. I jedna stvar koju, veruj mi, znači uvek se ono dele kao kad su automobili u pitanju, da se žene ne razumeju, a muškarci se razumeju. Kad sam spremao ovaj segment, veruj mi da ja polovinu ovih stvari nisam znao. Ma, moguće. Jeste. Znači onda, kad sam vidio ko što ovo znači, ne znam šta je kao, daj da pogledam, pa da vidim ovo, pa da vidim još jednu oznaku, pa da vidim još jednu oznaku i generalno ima i dosta muškaraca koji ne znaju i ovdje po firmi sam ispitivao, kao dok sam ja učio, kao čisto kao pravim se važan i nisu ni oni znali. Nisu znali? Ne. Onda bi je lakše. Tako da, ovo sad nije savjet samo za žene vozače koje se ne razumeju, nego i za većinu muškaraca. Da znaju... Od praktičnog, najpraktičnijeg Vese. Sada ćemo da čujemo. Ovako. Znači, ovdje imamo, mi smo namjerno označili ovako crnim, da se vidi, pošto se ti brojevi slabo vide na gumama, pošto su i gume crne. Da. Imamo prvi broj. Prvi broj 195, to je u santimetrima. On označava ovaj deo gore. Znači, gazni deo gume. Dobro. To je u stvari širina gume. Ove ovdje kojom ona prijanja na asfalt. Kako može biti prvi... 195 cm, ne razumijem? 195 mm, izvini moja greška. Okej. Nastavljamo, 195 mm, to je 19,5. Tako je, izvini, upravo si, 19,5. I poenta je, što je šira guma, ona bolje prijanja na auto, manje je potrošnja i sigurnije je vožnja ako je šira guma. Znači, što je uža guma... Kao recimo bajs kad vozimo, pa je ono, tako je. Ali su skuplje te deblje gume? Jesu. A se na duže staze više isplati? Tako je. Dobro. E ti prodeš gume, pa valjaš pa si toko to rekao? Pa posle ovog segmenta ću vjerovatno krenuti da prodajem gume. Druga brojka je 65. E sad, to u stvari nije merna jedinica, nego je to... Bočni deo gume, znači ova širina odavde do ovde, je 65% od širine gume. Znam da je to zbunjujuće, ali to, znači nije to neki broj, nego je... Pa, sad recimo, to je bitno, to je u stvari profil gume. Dobro. Imamo nisko profilne gume, koje su tanke. Koje ide na moju. Tako je, ali recimo, taj profil gume se uklapa po ovom trećem broju, to je 15. Recimo, ako stavimo 15-ice, ovdje su felne, to je znači oznaka za felnu. Dobro. To je 15 inča ili 15 cola. To je približna vrednost. Tipa, 15 inča, to je 2,5. Nebitno, isto je. Recimo, sad ako mi hoćemo da stavimo veću felnu, kao da nam auto izgleda lepše, recimo 17-icu, onda profil gume mora da bude manji. Sad, to jeste lepše, ali sve što je manji profil gume, vožnja je neudobnija. Jer on nema prostora da apsorbuje kad pređemo preko ležećeg. U svakom slučaju, kad moram da kupim nove gume, ja moram da gledam taj broj tu isto kao i ovaj prethodni. To je znači za felne i ovo je za profil gume. E sad, šta imamo tu? Imamo recimo ovo slovo ovdje R, koje smo malo pre preskočili. To označava da je guma radijalna. Znači imamo radijalne i dijagonalne, ali sad su skoro sve nove gume radijalne. Znači i one su izbačene iz proizvodnje. Pa sve, znači zaboravimo, samo R i gotovo. Tako je. Dobro. Dalje gdje smo stali? 95. Imamo broj 95, to je nosivost, namjerno neću da gledam, samo da vidim da li sam zapamtio. 95. To je opterećenje gume koje može, evo, to je ovako ovo, ovdje, izvini, zaboravio sam. To je znači ovaj broj 95. To je koliko opterećenje može izdrži jedna guma. U ovom slučaju ja mislim da je to, možda se prevarujem, mislim da je 690 kg. A zašto ako piše 95? To je bukvalno univerzalna oznaka za svaku gumu. Znači, ako piše 95,
To je ta nos, to je ta ovo, to je to opterećenje koje može ja mislim 690. 700, da, 790 kg samo na ovu gumu. Šta je sledeće? Imamo T. To označava brzinu. To je znači brzina kojom smemo da vozimo auto, u ovom slučaju to je 190 km. Evo, a to imamo. Da, zato što T znači baš 190 isto, km. Je. To je univerzalno, to imamo ovde. Dobro. Znači, evo, 190, U to je 200, H 210, ali u većini slučajeva to je 240. To je oznaka V. Međutim, tako je, međutim mi moramo da imamo na umu da koliko god je ova oznaka, znači čak ide 300, mi imamo naše ograničenja koje je važno našoj zemlji, da ne možemo više od 130 da vozimo, tako da o tome više trebamo da razmišljamo nego... Šta nam piše? Tako pa kažemo policiji, izvinite, meni piše na gumi. Tako, meni na gumi piše, pa evo imamo dole i ovo Y, ja se šalim, to je za formulu, to je 300. Da, tako da, ono, baš nam treba piše. Ta brzina. Da, tako je. Znaš da može da se vozi na kojim autoputevima bez ograničenja? E, pa to ne znam. U Nemačkoj. Nisam znači, vozila majke mi, bez ograničenja, nikad. Znači, nijedan, ako imate znam, gume koje mogu da idu 300, idite do Nemačke i tamo se vozite, nemojte u Srbiji. Tako je. To ne može. Ovako, ima još par savjeta, imam što se tiče guma, pošto si sama rekla da je vreme da se menjaju letnje gume za zimske. Imamo recimo ovde ovu oznaku, još koja je zanimljiva, M plus S, to u stvari znači mud Maja and plus. Snow. Pa može i Maja plus Stanko, ali u ovom slučaju znači mud and snow, to znači blato i sneg. Mm-hmm. I mnogi se prevare i misle da su to... To je dobra oznaka, mud and snow. Tako je, ali mnogi misle da je to... kombinova, univerzalna guma, da? Međutim nije. Recimo u ovom slučaju ovdje, ako ima ovaj trougao, ja vidite ovaj mali, on, to je da, ovo ovdje, ne znam, nije, nisam sad to uspio, evo vidite, ovdje ima pahulja, neka trougao, nebitno, ovo, to je zimska guma. Znači, to je prava zimska guma, a ako nema tu pahulju, znači, to je bukvalno samo letnja guma. Recimo, letnja i za jesen kad pada kiša i to je sve. Znači, nemoj da se neko prevari da misli da je ono super i onda može stvarno da bude problem veliki na snegu. Dobro. Još jedna stvar, što se tiče šare na gumama, aha, nju možemo da merimo ovim šublerom. Kako se zove? Šubler. Šubler? Šubler, da. On ima, evo ovako, to je ovaj deo ovde koji izlazi. Da. I ovako, stavimo tu, op, i zavrnemo i onda vidimo koliko je to milimetar. Recimo, u ovom slučaju to je 2 mm. A koliko treba da bude? Pa recimo na letnjim gumama je po zakonu 1,6 dobro mm, međutim po nekom istraživanju recimo nova guma koja ima 8 mm letnja i recimo ova naša koja recimo ajde da kažemo ima 2 mm pri istoj brzini, razlika u kočenju je 13 m. Juu. Tako da ni to čak recimo guma koja je ispod 3 mm letnja više nije dobra po kiši, a zimska, recimo, ispod 4-5 mm već bi trebalo da se menja. Da se menja. Tako je. E, a pazi, to sad da deluje, u stvari, šta ima veze koliko milimetara, ali to nam spašava život. Znači, džaba što je meni neka guma skupa da je kupim, pa skupim i moj život. Da, ali to jednom godišnje. Tako je, ali jednom godišnje se kupuju gume i baš iz tog razloga. Recimo, to sam ja uradio jedne godine, kupio sam zimske gume i došlo je vreme da menjam za letnje. I onda sam ja rekao, koja je, pa super, baš me briga, ako su dobre za zimu, onda su dobre i za leto. Međutim, ne. Zašto se one troše više leti. I džaba se ih troši, nemaš za zimu. Tako i onda sam ja potrošio i za zimu, a nemam letnje. I pritom, po istraživanju zimske gume, po kiši, iako je leto, znači bukvalno je dovoljan letnji neki onako pljusak, mali, kratak da krene i da pada i onda da krenete da vozite recimo u krivinama, nije sigurno, pri kočenju nije isto. Da. To je znači isto kao da vozite letnje gume zimi. O, znači, isto ti dođe, da. Ono, moj savjet je, ok, jeste da je trošak, ali kupimo jedan set letnjih, jedan zimskih i mina pa, nam je izlože, glava izlože, i naša i ljudi koje vozimo i porodice i drugih ljudi u saobraćaju koji nisu ni krivi ni duži, što recimo mi nismo imali para za druge gume. Potpuno se ja slažem sa tako tim. Da... Veso, sad priznaj čije gume valjaš, tako si ovo dobro se ispričao. Ja, posle ovog segmenta ću vam otkriti sad. Sad ne želim. Zato što si baš onako do detalja. Super si, baš i dobro obrazložio se. Hvala. Ti možeš da me kontaktiraš za još neki savjet.